I pozdrav Luksovci, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu vam predstavljam novu igricu koja se zove FR Legends. Znači, igrica je bazirana na driftanju. U toj igrici, znači, driftamo i sklapate svoj auto. Znači, dosta toga ima da se tunira, vidjet ćete poslije. Zanimljiva igrica ovako, ono, kad vam je dosadno, iskreno, mada iskreno da vam kažem, i brzo dosad igrica, jer nema ono puno toga zanimljivog da se radi, ali eto, neki su mi od vas tražili ovu igricu da snimam, pa sam odlučio da snimam. Također, ubacivat ću i modove u ovu igricu, pa ću i to vam snimit, tako da bit će dosta dobrih klipova o ovoj igrici. Eto, da ne pričam puno, idem odmah na video. Sad ćemo odraditi par driftanja, uglavnom vidite šta sve ima da se tu radi na autu, stvarno svaki detalj skoro ima da se uradi na autu, poslije ću vam pokazati da odradimo par driftanja. Idemo ajde na ovu mapu, ovako malo sam se uštelio na ovoj mapi, sad ćemo evo krenuti. Gume su mi malo loše, trebao bi zamijeniti, dobro, poslije ove vožnje ću. Ali igrica stvarno dobro je urađeni drift, vidite kako ide dobro. Ja sam igrao danas malo pa sam skupio para, tako da ćemo imati malo i da sredimo ovo auto. Ima, pokazat ću vam još koje auta sve imaju u ovoj igrici. Ima i BMW kockica, što mi je cilj da ga kupim, znači kupit ću njega nekad pa ćemo ga testirati u videu. Ali dobra igrica, stvarno, meni se ovako sviđa kad mi je dosadno, iskreno da vam kažem. Ovo smo full odradili, znači dobili smo 100 poena. Idemo malo da tuniramo auto, znači ovako. Ja tu ćemo gume staviti malo skuplje, imamo ove 200, ove su 390, tako da ćemo njih, eto, da ne budu sad najjeftinije gume ipak. Mislio sam, malo ćemo ga sad tunirat, znači boju sam mislio da stavim, sam sekundu, nije tu. Mislio sam ovu sa nekim žutim detaljima. Znači ovu ćemo boju uzeti, sad ću vam pokazat od unutra ćemo staviti ovaj volan. Vidite. Šta ćemo još, znači imate dosta toga, stvarno ljudi, ja sam oduševljen. Stvarno dosta toga da se tunira. Prezadovoljan sam stvarno. Evo, stavit ćemo ovu kuglu. Šta još ima, handbrake. Vamo. Šta ćemo je ovu, ha? Ma ja ovu ćemo malo da... Uglavnom, ja, što se tiče sjedišta, sit, sad ću sjedišta su brutalna, ljudi, pogledajte. Ove ćemo, ja mislim, žuta, najbolje. Harness, vjerovatno ćemo pojaseve sad u crno, pa ja mislim da je najbolje. Ili u plavo ovako. Mislim da je plavo bolje. Plavo da je bolje možda, a? Ba jest. Stavit ćemo onda ljudi unutra plavo, nek bude. Šta ćemo još gore? Ovo. Miris ovaj. Stavit ćemo ovu jelkicu, a? Ma, evo ovo je dva ova. Košta, gore ne znam šta još imamo. Mount, ovo su one gluposti neke. Ne znam, hoćemo li ovo, ma nećemo to. Ništa, roll cage. Koliko malo je skup roll cage, ovaj, sad ćemo vidjeti samo onaj, postat ćemo roll cage. Mislio sam da vidimo malo onaj, ne, da vidimo motor. Motore, ovako, engine swap imamo, ovaj od 6000. I trenutni motor nam ima 120 konja, ne, 175 konja, ovaj ima 220 konja. Tako da ne znam bil ga uzeo. Ma uzet ćemo ga, pretvorit ćemo ovu auto uzvijer, ljudi. Engine upgrade, dobro, turbo kit. I da mu stavimo turbo kit, šta mislite? Da, evo ovaj. Znači sad nam auto ima 262 konja, što je ekstra. Ekstra, ljudi. Sad ćemo još malo da mu, evo, bumpere nešto zamijenimo. Da auto izgleda još bolje. Evo, ove su 2500, njih ćemo uzeti.
front fenders. Stvarno ima dosta toga da se tunira. Stvarno igrica je ono baš detaljno odrađena, sviđa mi se baš. Evo i ovo ćemo, znači proširenja. Headlight, evo 1200 su ovi. Već smo pretvorili auto u zvijer. Evo i šiber gore nekima. Spoiler, o, dobro sad su oni malo skuplji, nećemo imati za spoilera. Ali sad ćemo naći na još neke detalje. Šta bi mogli još vidjeti, ali stvarno dosta toga ima da se uradi. Evo stavit ćemo mu i ove retrovizore. Unutra, sam da vidim jel šta ima još unutra da se odradi. Nema ništa toga. Nema više ono, većinom smo to sve odradili. Sve smo skoro. Uglavnom još ćemo u sljedećoj epizodi nešto da uradimo. Evo stavit ćemo mu i ovu zavuču. Eto, uglavnom to je to. Auto je sad znači snažnije, sve potrošimo sve pare na njega. Ali auto izgleda sad brutalno. Tako da u sljedećoj epizodi ćemo ga još više sreti. Ako skupit ćemo pare i sreti ćemo ga još više. Idemo sad da odradimo jednu testnu vožnju, to jest testno driftanje. Evo nas znači sa ovom mašinom. Sad ćemo vidjeti da li išta bolji. Ja nisam ni čukice stavio. Ali ide auto bolje, vidite ima i turbo gore i sve. Bolje je ovdje, vidite 70 i nešto ide. Turbo mu nisam, samo unutra nisam čukice stavio. Imate znači čukice da mu stavljate. Gume su nam ekstra, znači ima da napravimo ljudi zvijerku od ovog auta. Već je ono zvijerka, ali napravit ćemo znači full tuning da ga imate i naljepnice da mu stavljate po staklima i to. Sam sekund dok bude imao para da mu stavim čukice, ali mislim da neću imat. 650 je. Da, ajde, odraćemo još jednu vožnju. Sad ćemo, evo vućemo mapu, hajde. Uglavnom, odraćemo još ovu vožnju da mu stavim čukice i završit ćemo video. U sljedećem videu ćemo još više ovo auto da tuniramo. Rekao sam modove ćemo ubacivati tu ovu igricu, ali zanimljiva igrica stvarno. Imate i first person, pokazat ću vam poslije ove vožnje. Zanimljiva iskreno igrica, dobro je odrađena. Evo hop, to je to. Dimo, nismo nešto sad dobro odradili, tako da ćemo malo para uzeti. Evo sad ćemo ovu sa first personom da vidite samo. Ovako gdje. Evo nas u first personu. Dobro je odrađen first person, iskreno da vam kažem. To jest prvo lice. Ono kako vi motate, tako se on naginje. Vidite kako ono okreće fino volan. Stvarno je igrica dobro odrađena. Najviše im se sviđa oko tuninga ti detalji to. Svaka čast za ovu igricu, preporučujem svima da igraju. I eto sad ćemo staviti ove čukice da stavimo. Dimo samo koje ćemo. Ove se plaću vam ovim. Gore njih moram ostaviti za garažu. Tako da evo. Ostavit ćemo ove. A. I ja mislim da su oni najbolji. Ja. Eto, ovdje ćemo staviti. Eto, to je to onaj za današnju epizodu. Nećemo više nešto puno da se ne oduži video. I ljudi, to je to za ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!